će biti dolu u opisu videa i ajde da krenemo. Da vidimo šta su imamo od varpova. Free items, parkour, rankovi, okej. Ovdje imate free iteme. Vidimo šta su imamo od free itema. Nije loše, nije ni to loše, ni to, ni to. Nije ovo, okej, dobro je, dobro je. Dobro, ovo je mnogo cool server. Probajte i sve ostalo isto. Da, sve ostalo isto. Idemo sad do ima fly, tako da bi mogu da vam pokažem cijel parkour. Evo ga, parkour ide kroz do tamo, pa tamo, pa ide ovamo i stigli smo do ovde. I tu imate free iteme. Oak, dobro, nije loše, nije loše. Brezovina, dobro je, bogovito, dobro. Jungle, dobro. Jaru. Idemo do varp rankovi. Rankovi. Nije loše. Nije loše, boga mi. I da jeste. Spam, idemo na spam. To su rankovi bili i ovde to je to, ovo je mnogo cool server. Link naravno bit će dole u deskripciji. Bit će dole u deskripciji, kako beše, IP-ovi će biti u deskripciji. Hvala što ste gledali ovaj video, ne zaboravite da lajkujete, komentarišete i to je to. Hvala što ste gledali ovaj video i ćao ljudi!